Dragi prijatelji, ovaj video nastao na temu ljubav, ahta ljubav, ko to koga voli i zašto. Pre dosta godina moje komšije, jedan bračni par koji su imali sinove blizance, to su već bili veliki momci srednjoškolskog uzrasta, možda čak i punoletni, moje komšije su se razvele. Razlog je bio taj jer je supružnik nekim sticajem okolnosti saznao da sinovi, u stvari uopšte, da on njima nije biološki otac. Došlo je do razvoda braka i do potpunog prekida kontakta sa strane oca prema bivšoj supruzi i prema sinovima. Jer oni nisu bili njegovi. On je to doživeo na svoj način, ne znamo kako je biti u koži bilo koga od uključenih, ne znamo kako bismo se mi ponašali da smo u datoj situaciji, ali mene je to iznenadilo kako je sad to moguće, jeli? Ti momci su imali to, poznavali su jednog jedinog oca u svom životu i to je verovatno vrlo, vrlo zbunjujuće. I prošlo je neko vreme, ja sam bila u nekoj mojoj minus fazi, bila sam u fazi mene niko ne voli. I onda sam bila u telefonskom razgovoru sa svojom majkom i tako sam ja njoj njakala kako mene niko ne voli. I onda je ona rekla, ajde kao ne lupe, pa ja te volim. I ja sam rekla, stvarno me voliš? Pa zašto me voliš? Pa volim te zato što sam ti ja mama. Ono ispalo je kao volim te po službenoj dužnosti, naravno, u tom mom trenutku malodušnosti. I onda sam ja nju pitala, kao ja te volim, ona je rekla, pa ja te volim, mislim, ti si moja ćerka. Kao to se podrazumeva, kakva je sad to tema za diskusiju. I onda sam ja nju pitala, ne znam šta mi bi. I ja nju pitam, a šta misliš, mama, ako su mene zamenili u porodilištu sa nekim? Šta ako ja u stvari uopšte nisam tvoja ćerka? Jel bi ti mene i dalje volela? I onda je nastavio tajac sa druge strane i ona je slušalicu štafetu predala mom ocu i samo sam čula da je rekla, ova tvoja ćerka opet nešto fantazira i lupeta. Naravno, to se sve završilo smehom i uvijek sam ja, njegova ćerka kad krenem da lupetam i da fantaziram. I to je tako ostalo negde meni interesantna tema sve do jednog perioda u mom životu kad sam se ja, ne možemo reći, da, naravno i zaljubila i kad sam prvi put u životu osjetila da nekog volim, da volim jednog muškarca. To je čaroban osjećaj i to je nešto što niko ne želi da pusti. No, međutim, ta veza turbulentna i intenzivna kako je bila, negde ta osoba nije imala ista očekivanja od te veze. Blago rečeno, osoba se uopšte nije ponašala u skladu sa mojim očekivanjima i ja sam imala periode kad sam bila užasno tužna i u ogromnoj patnji i onda sam, kao i svako žensko, tražila, on je ovakav, on je onakav, on ne zaslužuje da ja njega volim. I to me je samo vuklo u još dublju rupu, jer sam stalno tražila neke mane i stalno sam tražila neke razloge da ne volim. I to sam shvatila u jednom momentu da kad god se borim protiv te ljubavi, kad god sam tražila neke njegove falinke, kad god sam tražila razlog zašto on sve nije zaslužio da ja njega volim, ja sam bila u patnji. To je bilo veliko otkriće za mene i možda sad to deluje ovako kao da ja čitam neku vremensku prognozu, mislim, to su emotivne stvari, ali kad shvatite da u momentima kad osjećate samo ljubav, kad ste u toj ljubavi, znači bez očekivanja da se taj neko ponaša onako kako ste vi zamislili, onda to jeste predivan osjećaj. I onda sam ja napravila jedan mali eksperiment. Odlučila sam da jedan dan budem u ljubavi. Bez obzira ko dođe, bez obzira ko se kako ponaša, bez obzira ko ima kakav dan, bez obzira što je neko težak tip ili lak tip ili neprijatan ili arogantan. Inače radim sa ljudima i u kontaktu sam sa puno ljudi i radim u velikom kolektivu.
Mislim, svako ko je radio u kolektivu zna da niko nije ispekao pitu za čitavo selo. Mislim, nikad ne možeš, baš sve da prođe glatko. Dosta intenzivan posao i ja sam odlučila da ću ja, bez obzira ko se kako ponaša, da ću ja da budem u ljubavi, da ću ja prema svima da osjećam ljubav, pa vidjet ćemo šta bude. Mislim, ne može da zaboli. I da bi taj moj eksperiment uspeo, da slučajno mi se ne bi desilo da upadnem u frku i u neku raspravu i da se s nekim raspravljam, ja sam okačila jednu narukvicu oko ruke, nešto što će mi biti kao podsjetnik. Da bi mi ona služila kao podsjetnik, našla sam neku narukvicu koja je ko cirkus, 100 nekih zvončića na njoj, ne znam ni ja, dukata, kuglica, ne znam ni ja šta sve ima, znači zveči na sve strane, kako god se ja pomerim. I znala sam da će mi to biti baš onako dobar podsjetnik jer je tu stalno pored mene. I verujte da je bilo zabavno. Jer mi u stvari nikad ne znamo šta su nečiji motivi, da li neko razmišlja o svojim postupcima, kakva je njegova priča. Znate, toliko smo negde ufurani u ta svoja neka očekivanja kako bi neko drugi kako bi neko drugi, trebao da se ponaša. I znate, da li je neko zaslužio? Šta je taj neko trebao da uradi da zasluži? Da li je taj neko dostojan? Nije to naše da sudimo. Mi smo odgovorni za ono kako se mi osjećamo. Mi smo odgovorni za svoje osjećanja i za svoje postupke. Na kraju krajeva možda taj neko ni nije zaslužio da vi budete tako divni i tako puni ljubavi i blagi prema njemu, ali vi ste zaslužili da se osjećate dobro. Vi zaslužujete taj osjećaj.